Na otvorenom univerzitetu otvorena je izložba fotografija autora Damira Vojkovića iza kulisa festivala evropskog filma Palić, vizualna priča kroz objektiv. Izložba je deo obeležavanja jubileja 70 godina otvorenog univerziteta i 30 godina festivala evropskog filma Palić. Fotografije zvaničnog fotografa festivala evropskog filma Palić Damira Vojkovića nastale su na prošlogodišnjem 29. izdanju i predstavljaju osvrt na lica, atmosferu i zanimljive momente koji su obeležili Igulsku nedelju. Subotičani će imati priliku da vide tek mali deo fotografija, 47, dok ih je Damir za vrijeme festivala napravio nekoliko hiljada. Nam je jako bilo teško izdobrati ove fotografije, ovu količinu, znači smanjiti se jedne velike gomile fotografije, smanjiti na neku manju količinu da uopšte stane u ovaj prostor. Fotografije su dokumentarne, apsolutno. Ovo su fotografije koje su nastale u datim momentima dešavanja, kojih jako puno ima na filmskom festivalu, na Paličkom filmskom festivalu, i zaista je i zadovoljstvo i interesantno i puno izazova i dobrih stvari fotografisati ovakve momente i ovakve ljude, kao što ste rekli. Ali bi samo dodao, pored zvučnih imena, nek sad napomenjam, ima ih jako puno, na par fotografija možete vidjeti i ljude koji se nalaze iza kulise, ili, odnosno iza objektiva, ili iza mix pulta, ili iza biletarnice. To su ljudi koji služe da bi festival funkcionisao. Izložbom iza kulisa ujedno se najavljuje ovogodišnje jubilarno 30. izdanje koje će se održati od 15. do 21. jula. Damir je ove fotografije zaista radio ispunjavavši jedan zadatak koji smo mu dali da uhvati kad god može neke vrlo specifične momente koje obično ni ne plasiramo kao zvanične fotografije i slično. Naša arhiva je zaista bogata ovakvim fotografijama i ja mogu samo da čestitam i da se zahvalim Damiru što je imao dobro oko i je hvatao dobre momente, jer vidite, na ovim fotografijama su zaista neki trenuci koji se samo mogu uhvatiti u deliću sekunde. Izložba će biti otvorena do 7. juna, a plan je da se slične napravi i posle svakog izdanja festivala.